Ukrajinska kriza ogolila veliku slabost ekonomije Srbije. To je zaključak najnovijeg istraživanja koje je sprovela Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj. Gde smo najranjiviji, šta izaziva najviše zabrinutosti kod privrednika, kakva su njihova očekivanja od krize, gost dana uživo je Ivan Radak iz NALED-a. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Vi ste se bavili, naravno, energetskom krizom koja je u osnovi svih kriza i jasno je da smo energetski zavisni, to već znamo, ali to nije jedini problem. Problem je i naša energetska neefikasnost. Kako to utiče na ekonomiju sad u ovoj krizi? Da, mi smo, istraživanje naše pokazalo i zvanični podaci pokazuju da smo energetski veoma neefikasna privreda, odnosno tehnologija je zastarela, puno energije je potrebno da bismo proizveli jednu jedinicu bruto domaćeg proizvoda. Spram Evropske unije to je skoro 4 puta više. Dakle, i sada kad imamo problem sa energetikom u sektoru energetike, to sad ogoljava taj sistemski problem koji imamo, a to je ta visoka uvozna zavisnost. Dakle, veliki udeo energije uvozimo, dakle, 3/4 sirove nafte nabavljamo iz inostranstva, takođe više od 80% gasa nabavljamo iz inostranstva, dakle, i to sve, gas recimo uglavnom samo iz Rusije, 81% je gas iz Rusije, doduše, evo recimo sirovu naftu najviše dobavljamo iz Iraka, ali opet Rusija učestvuje sa 18% u našem uvozu sirove nafte. Dakle, ako se nešto desi sa prekidom snabdevanja iz Rusije, mi smo zaista u ozbiljnom problemu. Nemamo tu diversifikaciju, je li tako? Tako je, mi smo kasno počeli sa tim stvarima. Dakle, ja se sećam još i pre 10 godina razgovora zašto mi ne gradimo tu konekciju prema Bugarskoj, ne razvijamo je da bismo iz Azerbejdžana dopremali gas, ali eto, kasnimo zaista s time i to je veliki problem. Pitanje je da li smo iskreno hteli da diversifikujemo izvore, jer to smo mogli da smo hteli za prethodnih i deceniju i više, ali sad smo tu gde smo. Nismo to uradili, ali ćemo verovatno u narednim godinama i tekako razmišljati o tome. Kakve su procene, koje su grane privrede koje će biti najviše pogođene ovom energetskom krizom? Da, ono što su nam ispitanici rekli i ono što posmatraju nas spram ove situacije jeste da će najviše biti pogođen sektor energetike, dakle svi oni koji su povezani s energetikom, dakle na drugom mjestu su saobraćaj i transport, dakle puno zavise od naftnih derivata, slede poljoprivreda i prehrambena industrija, dakle proizvodnja hrane, zbog rasta cena, pre svega tih osnovnih inputa, i takođe tu je građevinarstvo, zbog rasta cena metala, dakle i oni su zaista veoma rasli u poslednjih godinu dana, i na kraju tu je trgovina. Dakle, to su tih nekih 5 sektora koji naši ispitanici najviše navode kao najrizičnije. Dakle, mi imamo problem, evo, baš sam danas gledao, cena gasa otišla je 178% za godinu dana, znači na 3. jun prošle godine, hrana je otišla 22,8%, dakle imamo zaista velike rast, nafta je otišla 63,8% za godinu dana. Evo danas je poskupilo gorivo, tako je, u odnosu na prošlu nedelju. Dakle, to je zaista problem. Ono što možda nas raduje, gledao sam cene hrane, dakle cene hrane od marta kad je izbio rat, blago padaju, to kaže Svetska organizacija za poljoprivredu. Naravno, to je na globalnom nivou, to sad mi ovde ne vidimo konkretno u prodavnicama, ali jeste mali, ali ohrabrujući trend. Dobro, možda se to uklapa one prognoze da će do kraja godine inflacija da posustane malo, da uspori, pa da možemo se nadamo da će situacija biti malo stabilnije. Pa, to je jedan od najvećih rizika koje privrednici vide, dakle, ta inflacija i rast cena. Dakle, mi smo prošle godine imali inflaciju 7,9%, već u martu smo probili 9%. Dakle, mi ćemo imati zaista još jednu godinu visoke inflacije, što nije nikako dobro, a s druge strane imat ćemo pad, privredni pad. Dakle, mi smo prošle godine imali 7,5% rasta i to je bilo odlično, jer nama su za ubrzani razvoj potrebne stope rasta godišnje iznad 5% ili 6%. Međutim, mi ćemo sada imati najverovatnije ispod 4%, što je bolje nego recesija, ali nije dovoljno za Srbiju da hvata korak sa razvijenim zemljama. Opet ćemo čekati da prođe kriza, je li tako? Kakve su prognoze privrednika? Koliko kažu da će trajati ova kriza prema njihovim predviđanjima? U tom segmentu su, nažalost, nešto pesimistični. Dakle, imamo 52% odgovora ispitanika koji kažu da će efekti trajati do 2 godine. Dakle, to je dosta dugačak period. I imamo čak i petinu onih koji kažu i više od 2 godine. To je,
kažem, kad bismo njih sabrali, to je skoro 3/4 privrede, očekuje do dve ili više, do dve godine ili duže da traje ovi efekti. Onaj ostatak je nešto optimističniji, oni kažu do 6 meseci ili do godinu dana. Dakle, ukol verovatno pod pretpostavkom da dejstva, da rat prestane vrlo brzo. Vi ste anketirali uglavnom izvozno orijentisane firme i sad kada je reč o ključnim izazovima u narednom periodu, mnogi od njih strahuju da će ponovo biti prekinuti lanci snabdevanja. To je jedna od stvari, je li tako? Tako je. Dobra stvar u našem tom malom uzorku jeste što vidimo da je naša privreda ipak više orijentisana na tržište svakog naše zemlje Srbije, zemlje regiona i pre svega Evropsku uniju. Dakle, mi nismo toliko izvozno orijentisani kao Ukrajini i Rusiji i tu nećemo imati veliki problema jer mi mahom odatle uvozimo, ali problem je šta uvozimo? Uvozimo sirovine. Dakle, Rusija i Ukrajina su zajedno veoma važne zbog energenata, zbog žitarica, zbog metala i zbog đubriva. I zato je kod naše privrede najveća bojazan prekid lanaca snabdevanja sa tim sirovinama. Dakle, to im je broj jedan problem ili rizik kojeg se najviše plaše. Na drugom mestu je rast cene energenata, dakle, da li će se nastaviti, a vidimo da gas, pogotovo gas, zaista i dalje raste i to ovako je linija uzlazna. Ta berzanska cena je nepovoljna. Nafta također raste, ali ne tim tempom, ali, kažem, gas zaista i dalje nastavlja. I onda je to, treći problem je naravno velika inflacija i ono što im je također rizik, to je pad tražnje. Ako dođe do veće inflacije, naravno ljudi će manje kupovati, to je očekivano. I naravno onda problem sa naplatom, da li će od svojih klijenata uspjeti da naplate, da li će oni moći da plaćaju dobavljačima, tako da to su ključni problemi. To su ključni problemi. Zanimljivo je da anketirani očekuju negativne efekte krize na celokupnu ekonomiju, ali su optimističniji kada je reč o uticaju krize na njihova preduzeća i firme. Da, to nas je ohrabrilo. Vidimo da ipak nekako kataklizmičnije posmatraju globalnu ekonomiju i ekonomiju Srbije, ali kad dođe do njih, onda su daleko pozitivniji. Dakle, mislim, i generalno je nešto pozitivniji stav u smislu da, recimo, 2/3 privrednika kaže da će posledice, svi kažu da će posledice biti negativne, naravno, ali recimo 2/3 kaže da su to umereno negativne posledice, a ona trećina kaže da će to biti vrlo negativne. Kada je reč o sobstvenom preduzeću, 3/4 kaže da će to umerene posledice, čak ima i oni koji ne očekuju nikakve posledice. Recimo imamo 40% oni koji kažu da neće menjati cene. Dakle, neće cene njihovi proizvoda rasti. Odriču se dela zarade? Verovatno. Imaju prostora za to, što je dobro. 88%, i to je recimo i za građane jako vrlo važno, 88% kaže da neće otpuštati radnike. Što je zaista jedna dobra stvar. Ali neće ni povećavati plate. Nažalost, kažu svi, ko nije dogovorio 10% veću platu, sad je već na gubitku zbog inflacije. Kako je ocenjen odgovor vlade na krizu među anketiranim firmama? Utisak nam je, a to tumačimo iz podataka, da je tu vlada mogla nešto više da uradi. Dakle, 56% kaže da su donekle adekvatne mere. Spram onih rizika koje sam malo pre pomenuo, oni kažu da su najbolje mere bile ograničavanje cene naftnih derivata, ograničenje cene gasa, smanjenje akcize i mere, recimo, Narodne banke Srbije protiv inflacije dobro ocenjuju, dakle, to pooštravanje monetarne politike. S druge strane, smatruju da ne utiče previše na njihovo poslovanje, odnosno da im ne doprinosi ograničenje izvoza nekih proizvoda, čak i predlažu da se takve stvari ukinu. Ali ono što, i recimo samo trećina smatra da su mere potpuno adekvatne. Ono što oni predlažu jeste da im se omogući povoljniji krediti sada za obrtna sredstva. Dakle, da se pregura ovaj najkritičniji period. Za sirovine, ili tako, kažemo, obrtna sredstva. Poslovanje konkretno, da preživa ovaj period dok ne vidimo kako će se situacija razvijati na frontu. Da to budu u stvari uz garanciju, ili tako, države? Tako, uz garanciju, da po nižim kamatnim stopama. Po nižim kamatnim stopama. Je li ima nekog odgovora iz vlade, ili to tek je ideja? Pa, to je za sad na stand-by-u dok ne dobijemo vlade, očigledno. Prognozira se dalje rast inflacije, to ste rekli, ali ono što je možda zabrinjavajuće, što svi nekako vide da će biti manje direktnih investicija, a da će se smanjiti devizne rezerve.
Da, to su ključne posledice. Dakle, šta se očekuje? Šta jedna ovakva kriza donosi? Dakle, donosi rast fiskalnog deficita, dakle, rast minusa u budžetu koji vi morate da nadoknađujete iz zaduživanja. Dakle, efekat je rast javnog duga, dakle, rast spoljnotrgovinskog deficita, smanjuju se investicije. Dakle, to su sigurno neke posledice koje će se desiti zbog koga će nama i pasti ta stopa privrednog rasta. Ona će i na globalnom nivou pasti, skoro će biti prepolovljena u odnosu na prošlu godinu. Ono što je potrebno jeste da mi nekako vidimo kako ćemo to da ograničimo. Ono što smo videli u istraživanju jeste da bi moglo da bude i nekih možda ograničenih, ali pozitivnih efekata da mi privučemo neke investicije koje se povlače iz Rusije. Dakle, kompanije što zapadne, a što i ruske, napuštaju to tržište i dolaze u centralnu Evropu. Neki od njih su već došli i kod nas. Upravo zbog lanaca, zbog transporta, je li tako? Tako je. I ono što je potrebno jeste sada da mi brzo reagujemo, da sve procedure koje su povezane sa ulaganjima zaista brže rešavamo. Dakle, da rešimo pre svega pitanja oko dobijanja brže građevinskih dozvola, upisa u katastar i svih tih imovinskih stvari, jer to je osnova pre svega da privučete proizvodnu investiciju. Dakle, ako bismo to, a mi imamo zaista dobar sistem građevinskih dozvola, ako bismo to iskoristili, mogli bismo i da izvučemo i neku korist, odnosno da malo umanjimo negativne efekte krize. I imamo situaciju, recimo, sa Železarom, oni su dobili veću kvotu za izvoz. Dakle, tu postoje neke šanse. Naravno, mi ne smatramo da je sad ovo kriza naša šansa, kao što sam nekada pričao. Nikako, da. Ali može nešto i da se ublaži. Da, mogu da budu ublaženi negativni efekti. Hvala puno na ovom razgovoru. Hvala vam.